15 časova informacija odavde sa lica mesta da je pre nekih pola sata nekoliko cisterni odveženo prema Nišu. To su one cisterne 10 pa dalje, dakle, ostali su ovih 6 i na kraju svega ostaće 4 cisterne koje su pale. Ovde za mene ima dosta nepoznatih lica, ljudi iz Beograda, sa železnice, infrastrukture Srbije. Na moje pitanje ko može da govori, svi su rekli Nenad Stanisavljević, njega ovde nema. Ovde je načelnik piratske policije, ovde je načelnik štaba za vanredne situacije. Dakle, jedan deo posla je završen, kada će drugi? To ne mogu da vam kažem jer ovde niko neće da govori. Svi ćute i jednostavno neka hladna odbojna lica koja ne vole očigledno novinare u ovakvoj situaciji. Dakle, prve cisterne su odvežene do Palanke ili Niša, ne znam, ali više ih ovde nema.